Ja sam ready cool, hello. Yeah. Šta? Šta? Imam, nemam, imam, a nema ne creeper koji je eksplodirao. Pauzirat ću. Evo ja vi ste ljubomorni što nemate ovaj kanal. Ovo neki. Ovo su neki, samo ne znate. Neki tamo. Četiri se vidjelo ja. Samo je jedan čar u mom životu. A ovo je drugi dio. Jako li bolji prvi. Jako. O, jest. Ješću nešto. Da vidimo nešto. Pogledajte ovaj video. Jaca. Pogledajte ovaj kanal, link je u opisu videa i morate ga jednostavno baš vi vidjeti.